Ogroman je broj video pitanja koji je stigao, a mi već zaista dugo razgovaramo. Ja ću vas zamoliti da kroz ta pitanja prosto ljudima... Ima još mnogo stvari o kojima nismo govorili. Dajte da čujemo samo dva, tri pitanja, pa stići ćete i sve to. Saro, izvoli, reci nam ko je sa nama i molim te da čujemo pitanje. Sada ćemo čuti pitanje gledalca, sa nama je Tatjana. Pozdrav svima u studiju, hvala vam Srđane na prilici da postavimo pitanje predsedniku države. Obraćam vam se ispred udruženja Mame su zakon, ali i kao kopredsednica stranke Moderne Srbije i imam dva pitanja. Prvo pitanje ima veze sa najavljenim izmenama o zakonu o finansijskoj podršci porodici sa decom. U najavljenim izmenama od strane Ministarstva za brigu o porodici i dalje nema prepoznatih žena koje nazivamo nevidljivim radnicama, koje su u suštini nezaposlene ili ekonomski neaktivne, ali nema ni one najveće grupe žena koje i tekako pune budžet Republike Srbije koje se bave samostalnom delatnošću. Da li predsednik države planira da pozove na odgovornost ministra Ratka Dmitrovića i da li može da utiče na to da od ovih izmena ipak dođe? Drugo pitanje ima veze sa međustranačkim dijalogom. Zanima me zbog čega je ovoliko odlaganje početka dijaloga između onih koji su danas na vlasti i onih koji se danas nalaze u opoziciji, bez obzira da li su u parlamentu ili van parlamenta. Hvala. Sa nama je bila Tatjana, a vi nastavite da učestvujete u programu i šaljete nam svoje video pitanja i komentare. Vidimo se. Dobro, vidimo se. Hvala ti, Saro, što vi kažete. Jeste, da, jeste. I... Koleginica vaša iz politike. Da, ona je ozbiljna žena i pristojna žena.